Tako da, što se tiče toga, nema tu neki zamerki. Ona nikom nije mogla da nametne. Ali se pokazalo... Oprosti, upravo je Sloba dao ti sombole sira i ona je umočila sa njenom ovom. Nije, molim te. Čisto da se zna. Mi znamo da ovi nas padno se bavaju. Pokazalo se ovde da koliko Dragica nema čvrste i iskrene odnose ovde u realitiju, koliko nije postavila sebe kao čvrstu osobu sa jasnim stavovima, što ja pričam od prvog dana, da ona nikad ne kaže ono što...